Ben Mahter. Poštovani prijatelji, dobar dan. Za mene je danas jedan jako važan dan. Posećujem jednu divnu manifestaciju koju sam dugo čekao još od marta prošle godine. Vakcinijada! Vakcinijada 2021. godine organizuje se u Beogradu između ostalog i to na sajmu. Nadam se da će biti dobre klope, nadam se da će da svira, ne znam, Dr. Igi i da ću moći da probam raznovrsne vakcine koje će biti u ponudi. Cycle killer, qu'est-ce que c'est? Mora se napraviti dobra atmosfera pred manifestacijom, kao pred exit. Ne možeš stresan da odeš. Idemo! Dobro, za sad se muzika ne čuje, iskreno da vam kažem, osim u mojim kolima. A evo, polako se stvaraju gužve. Osjeti se miris pečenog kukuruza i pljeske. Obavezno su naravno maskice, to je. Prosto moraš masku da staviš, to je kao neki fazan. Tako se, žurka je, zbog prašine verovatno. Dakle, evo, ako neko me pozlije od hrane, pića. Dakle, kratka procedura, imate ovde papire ispred koji treba da popunite. E sad, pazite samo, pošto duva vetar, često papiri znaju da lete, ja sam pomešao sa jednom gospođom, pa sam ja bio ljubinka, a ona je bila Srđana. Iskreno, očekivao sam da će da bude bolja atmosfera, da će ljudi više da se zezaju, da se šale, pričaju neki vic. Čovjek neulozno me rekao da moramo da pripremimo SMS poruke. Kako bismo ušli, ja sam izabrao jednu SMS poruku gde mi mama kaže sarma ti je u zamrzivaču. Ovde se već zakuva atmosfera bolje, verujte mi. Wow, ekstra. A, kakva atmosfera? Kao na exitu. Može malo glasnije muzika. Sve, 21. A, morate se za kompjuter da popunite ovo. Ovdje bar svira muzika. E, ako vam padne šećer, imate i milke ovdje. Mislim, ako imate sreće da ljudi su kupili milku, ali... Ako ne, onda ništa, jedite kod kuće. Može, može. E, došao je trenutak. Ruka je spremna. Vrat. Salim se. Fino je. Tek sad ostim. Gotovo za danas. U stvari moram još da sednem ovde nekoliko minuta da mi ne bi pozvalo. Valjda neće majkoma. Idemo! Brzo drugo miljamo! Yeah! Ne znam što kaže kinesko voz! Malo mi se hoće, desno ovo, da ne migujem, nego, a! Jebate, koja subota, ej! Davno sam ovako proveo, dobro, ej! I normalno, nakon vakcine, šta drugo, do kineske hrane. Evo, završena je i manifestacija. Ono što je bitno, jeste da sami odredite da li ćete da se vakcinišete, ovo je ljuto, da li ćete da se vakcinišete ili ne, i bitno je da podržavate svači stav. Alo, e, jedem Kineze, došlo sam vakcinacije, da, da, vakcinica sam. Što sam mu dala? Jesi ti vakcinica? Pa kad sam mu dala?